Ljudi, super rastemo, još sad kad Rajko dođe, ima da rasturamo čitav dan, ima da snimamo klipove. Ljudi, Rajko, on je previše u toj Njemačkoj gore, on je povukao onaj hitoru način 100%. On sad kad uđe s plinskom, on će nas podaltove, plinskom bacom, ozme da kaže. Šta je što ste dobro? Uđi, ja sam rekao, vidiš. Ti mi što dobro. Šta diraš ti Rajko? Pa Rajko dok je bio ovdje, to je nešto, nećemo i valjati. Ovo sad, to je stvarno, bez Rajka to nemaš. Šta je ovo? Ne kažem ja da Rajko ne vede, ja kažem on sad kad uđe. Čovjek pusti plin. Šta će doći? Pa kakav plin? Aj čuj. Pa nije u Auschwitz. Ljudi, moji ste mi On je već predugo gore u Njemačkoj, on je naučio od Čikadova, on je pokupio sve, znaš kako on je vrijepavio, kako će Rajko nas, ja kažem. Čekaj, Adolf živio. A Pesić Milan. Jel ti znaš kada? Jel? Daj ljudi šta pričate, Rajko je super. Ovdje sad ćeš našao, vidit ćeš sad plin. Was soll das? Ein Schwuchtel! Gottes Willen. Tačno znam. Ja sam znao, on je gore ušao u te neke krugove, on će nas sve sa plinom popiti. Pa, šta je s 500.000 neprijavljenih Čečena u Bosni, a? Šta je? A ovaj ti tanjir? A gdje su nestao gaće tvrtka prvog kod Romanća, a? Ne znamo, vidi, plinom će nas sve popaliti, vidiš. Was hast du mit meinem YouTube-Kanal gemacht? Ich habe eine gute Idee gehabt. Für die Zukunft. Für das Vaterland. Und dachte ich, ja, meine Liebe. Du bist der Einzige, der so etwas entdeckt hat. Aber, was ich sag, ist eine Zwergschwulgruppe, die meinen Kanal ruiniert hat. Šta sad? Sad smo na kvalitetnom popušlu. Unglaublich. Und eine richtige Enttäuschung. Rajko, o čem ti pričaš? Ruhe! Was redest du? Warum guckt er mich so an? Ich bin sehr enttäuscht von dir. Sehr enttäuscht. Mein Herz ist gebrochen. Weil mein Kanal keine Zukunft mehr hat. Šta kažeš? Šta si kada gusta? Ej, nemoj zjebati. Ruhe! Unglaublich. Habe ich es dir 10-mal gesagt? Mit viel Energie, mit viel Kraft und vielen Ideen. Mach keinen Quatsch und neue Kanal. Ljudi, donesite vode, udavi se, ne priča pol dana, udavi se. Živo, koliko je priča, nego živo. Das war ein Befehl! Unsere Strategie war ein Befehl! Wie viele Tage habe ich noch überlegt, was wir machen dürfen und was dürfen man gar nicht machen? Du weißt es gar nicht. Ein Verräter! Das ist doch ein Verräter! Du bist doch ein Störenfried. Sad idu puno, sad ću nas pobiti sve. Ich bin so froh, dass du etwas ganz anderes gemacht hast. Meine Damen und Damen, unser YouTube-Kanal ist unantastbar. Te moc složi vas, a jeste nasjel. Žako,
22 Minuten später. Da Rajko, izađi, nećemo ti šta. Pa nisi sve kriv. Ti započeo ovo sve. Aj Rajko, čovječe. Evo, utako. Gdje utako? Gdje utako? Dok razpraza nema tu. Ajde, na utki. Ćao ljudi, evo ja se vratio da snimam nekih par klipova dok sam tu. Da. 2 sedmice. Dobro, posto. Došao je tu za praznike i meni je mala pauza sa fakultetom, tako da ćemo da snimamo što više. Alfa i Omega kanal raste nenormalno, što je super. I ne znam da ako ti još nešto. Da, tebe nis dugo čuo. Izvinite ako malo njemački loše pričam, ali dobro šta sad. Dobro je, za ovo malo što je bio, dobro je naučio, Rajko, ne dima kameru. Eto, malo su pravilo komediju s njemačkim jezikom. Izgleda smiješno valjda. Dobro, bit će to dobro, nema šta. Ljudi, ostanite s nama, bit će još boljih klipova. Pređite na Facebook stranicu, tu ima još dosta stvari pored nego što izlaze na YouTube-u. To je to, nema šta. I do sljedećeg puta! Do sljedećeg. Ma Rajko. Dobri stari Rajko. Šta nije? Ich bin so froh, dass du etwas ganz anderes gemacht hast. Nije bitno. Nekako si ga imao, tako. Action! Čekaj. Mahni se biti kaj kraš. Šta? Ajde, nemoj pravi glupost. Ne, pa ne pravim glupost, nego sam... Ajde, Nemoj, ostanite tako. Šta dalje pričaš? Gdje se krećeš? Svi se smiju, Đuku pita, Marka, šta radi? Šta sad je? Šta sad? Dobro, ajde nas odmah tu, ustaj. Sad ćemo ga papušli. Znači sad ajde Dobro, prednje. Odbijem ti! Tamo, majmune, jedan glupi! Ja kažem, nećemo, glupi. Kad me ne sluša ti ga pričam! Vrat se! Vrat se, mora sve ponovo! Kako će ja to sastaviti? Kad se Medo pobjera, kako će ja to sastaviti? A za koliko?